Jesi zvao malo? Još nije osvanuo Badnji dan, a ivanjički domaćini već se okupljaju kako bi Badnjak bio i ispred njihovih vrata pre sunca. Kako su Ivanjičani posebni i po proslavi Božića, tako se i u vezi sa ovom tradicijom poslednjih godina u Ivanjici ustalio običaj da se u Badnjak ide organizovano, neretko u grupama od 20 ljudi. Pucanjem iz puške ili petardama najavljuje se polazak. Pored nezaobilazne sekire, žita i pogače, obavezno se nađe i neka politarka domaće prepečenice. Izostanak kondicije na usponu i lek protiv mraza rešava često nazdravljenje. Da imaš zdravlje. Badnjaci, zdravstveno, kako? Može, Gospod, smo živi i zdravi, roca. Sve su Badnjaci, smo živi i zdravi. Će zdravstvo. Doktore, zdrav si. Od Boga ti zdravi. Sad ja pokazujem gore, da ćemo se Gore seče u vodu. Za Badnjak se bira mlado i pravo stablo cera ili hrasta, toliko da ga domaćin može poneti na ramenu. Prije nego ga poseče, a okrenut ka istoku, domaćin mu se obraća kao živoj osobi. Dobro jutro, Badnjače, srećan ti Božić. Potom Badnjak zasipa žitom. Prvi udar sekirom je sa istoka i treba ga iseći iz 3 udarca. Iver, koji prilikom sečenja odskače od stabla, ima poseban značaj. Ranije je stavljan među karlice da kajmak bude debeo kao iver ili među pčele da budu zdrave i donose meda, a sada se koristi gde se očekuje napredak i beriće. Po sečenju, kod nas je običaj da se na panj stavlja deo pogače, dok se ostatak pojede prilikom odlaska kući. Jeste osekli svi? Samo šude sa obala. Srećni Badnjaci! Opet se nazdravi i čestitaju srećni Badnjaci. Pomaže Bog. Čuje do čega, to je to. Nije, evo ga, ruci. U povratku prema kući grupa zapeva ili oglasi se sa ponekim pucima. I česticu baka sprema, a mene tamo nema. I česticu baka sprema, a mene tamo nema. Pa evo, slobodno mogu da kažem da je ovo već tradicija. Više od 15 godina ja sa svojim društvom, komšijama i ostalim sugrađanima iz Ivanjice idemo da sečemo Badnjak, naravno čuvamo tradiciju i trudit ćemo se da ostane tako. Hvala Bogu, svake godine sve nas je više i da vam budu srećni Badnjaci i srećne Badnje jutro. Živjeli! A nadveli, ja nisam vidio, rekao. Odnije se, odnije! Uzmite da. Ne, odnije me već. Ajmo polako. Sretni Badnjaci, da smo živi i zdravi iduće godine, ljudi. Na rastanku opet sledi zdravica, a Badnjak se prisloni uz kuću gde će sačekati prvi sumrak kada će se uneti i ritualno spaliti. Ono što se poslednjih godina ustalilo kao običaj jeste odlazak grupe mladića u kafanu gde radosno proslavljaju Badnje jutro uz kuvanu rakiju i narodno veselje. Surjeva
Bože,